Dobrodošli na kanal Životna sila. Šaranje jaja pirinčem. Ovo je trik koji nije skup i veoma je jednostavan. Ne radi se o klasičnom farbanju jaja, već o nečemu malo drugačijem. Potrebni su vam pirinač, plastična posuda, prehrambena boja. Priprema. Sipajte pirinač u posudu. Nakapajte boju u pirinač, zaklopite, promočkajte da se boja i pirinač pomešaju. Sada otklopite, stavite unutra već skuvano, ohlađeno jaje. Zatim opet zaklopite i ponovo promočkajte. Rezultat će vas oduševiti. Ne zaboravite da kliknete na like i subscribe.